Više hiljada učesnika i posetilaca uživalo je posljednjeg oktobarskog vikenda u sadržajima sedme sarmijade. Manifestacija je ljubitelj ovog tradicionalnog jela, kulinare i znatiželjnike iz gotovo celog regiona okupila na prostoru vašarišta u Bačkoj Topoli, gdje su se od ranih jutarnjih sati pripremale i krčkale sarme, uživalo u lepom vremenu, dobrom društvu i bogatim pratećim sadržajima festivala. Sarmijade iz godine u godinu obara rekorde, pa ni ova nije bila izuzetak. Festival je prvi put bio dvodnevni, za prodaju je bilo pripremljeno više od 3000 komada sarmi, a broj takmičarskih ekipa daleko je premašio prošlogodišnju cifru. I ove godine na Sarmijadi u Bačkoj Topoli stari poznanik ovog dešavanja sa nama, doktor Nikola Vuksanović. Nikola, dobrodošli i da čujemo prve utiske o ovogodišnjem okupljanju. Hvala na pozivu s vaše televizije i želim da pozdravim pre svega organizatora na ovoj sedmoj Sarmijadi. Evo ja već peta godina od svih sedam. Ove godine i prvi utisak jeste da za već 25 ekipa imamo više nego u odnosu na prošle godine. To je samo jedan podatak. Drugi podatak je da se proširilo u smislu da su i druge države učestvovale i učestvuju koje nisu prošle godine. Ono što se tiče nekog organizacije i ovih rukotvorina i domaće radinosti, to je definitivno se isto proširilo. Taj podatak mi sudije ne znamo, ali ono što najviše interesuje jeste da se pojavila veća zainteresovanost za kuvanje sarme. Jedan mali, to sada nije nedostatak, već možda nisu se ni informisali, oni se nisu definitivno informisali kako treba, to jeste da postoje još dve kategorije, a to je specijalna i veganska sarma. Ove godine nešto manje prijavljenih, to verovatno možda se smanjila neka svest da se napravi ta neka verzija, a dolazi sada period posta i to je moglo malo biti kategorija, ali nema veze, sljedeće godine definitivno ćemo poraditi na edukaciji da se i to malo poboljša, ne bi li onu našu sarmu napravili u nekoj drugoj interpretaciji, kako specijalno, ali tako i vegetarijansko. U fokusu učesnika bilo je druženje i dobro raspoloženje. Plasman je, rekli su nam, bio manje važan. Neki od kulinara došli su da provere svoje znanje, a neki da provere početničku sreću. Među onima koji su jako vešti u kuvanju je naš sagovornik. Hoćete nam reći vaše ime? Fačko Šandor iz Bačke Topole. Po struci? Po struci kuvar, radim u kasarni u Bačkoj Topoli. Kažu da je neprevaziđen vojnički pasulj. Ima li neprevaziđene vojničke sarme? Nema. Sarma je posebno, pasulj je neprevaziđen, ali sarma nije. Pošto kod nas je malo drugčiji recept za to. Čega je manje u toj sarmi? I suhomesnatog i mesa je manje, tako da je to propisano sve po nekoj recepturi. A kako sarmu pripremate danas? Danas po svome pripremam malo jaču sarmu, nadam se da će biti dobra. U čemu je tajna dobre sarme? I da li postoje različiti načini pripremanja sarme ovdje na severu, pa malo južnije, pa kod naših suseda u okruženju? Pa svi imaju svoju neku tradiciju, ali u onim zemljanim je naj sigurno. I dosta suhomesnatog, kupus voli da bude masan dosta, znači to je nešto što mora imat kupus. Od koliko mesa vi danas kuvate sarmu i za koliko ljudi? Vidimo da nosite obeležje udruženje obolelih od multiple skleroze Mala Bačka. Da, za njih i kuvam, više puta sam za njih već kuvao. Tako i sad za njih kuvam i za njih 60 kuvam. Imajuće goste iz Hrvatske, iz okoline, tako da za njih kuvam. Sedma sarmijada, više stotina učesnika i više hiljada posetilaca. Koliko ste do sad puta učestvovali na sarmijadi? To mi je prvi put, pošto sam do sad bio zauzet. Zato sad mi je prvi put. I kakvi su utisci? Pa utisci su lepi i vidim da ima dosta konkurencije i bit će dobrih sarme. Važno na jednoj ovakvoj manifestaciji učestvovati ili pobediti? Učestvovati, najviše druženje je to. Pobeda ništa ne znači. Znači, može bilo ko da bude, ali međuljudski odnosi, to je nešto naj. Upravo je to izgleda, to građenje zajednice danas došlo do punog izražaja. Da, baš je. Znači, veću nisam, ne pamtim za Topolu da je ikad bio.
više stotina učesnika na sedmoj Sarmijadi, ekipa koja je, čini mi se, stalna na ovom događaju. Da li sam u pravu? Ekipa je stalna, ja prvi put učestvujem kao takmičar. Kakve su ocene o jednom ovakvom dešavanju? Pa, ocene su uvek dobre, s obzirom da ja posvećujem svake godine Sarmijadu, meni je uvek ovde lepo. Ove godine sam se ja našao u mom društvu kao majstor sarme. Pošto mi je sarma omiljena hrana, volim da jedem sarmu, od mog društva nije niko baš nešto vičan, ja nešto malo znam, eto, ne nadamo se nekoj nagradi, ali nadamo se dobrom druženju. Kada je reč o sarmi, ima mnogo, da kažem tako, načina da se ona spremi. Za koji ste se recept vi opredelili? Pa, mi smo se opredelili za stari, dobri domaćinski recept. Za ovo je najzaslužnija moja supruga, pošto ona jako dobro kuva sarmu i ja sam recept ukrao od nje i preneo sam ga danas ovde i tako da se nadam da ćemo uspeti. Znači, klasičan je recept, meso, začini, beli luk, crni luk, kupus, listovi da su lepi, da nisu iscepani i to je to. Sad nadamo se da će biti dobro. Zamotali smo je onako kako sam ja naučio, sad vidjet ćemo kako će da bude. Kada je reč o tom delikatesu, poznajemo ga odavno, sastavni je deo gotovo svakog praznika. Pretpostavljam da je onda i važno da negujemo kult sarme. Tako je, znači ono što mi je, znači da bude dimljenog mesa, da bude kupus, da bude malo pirinča, dobrog mesa, sad sastav mesa nećemo da kažemo, mi smo nešto još malo kombinovali svoje i tako da nadamo se da ćemo uspeti možda da osvojimo neku nagradu, mada kažem, ne nadamo se, jer ovdje ima jako puno takmičara, a primetio sam da ima i ljudi koji profesionalno kuvaju onako baš dobro, tako da mi se ipak nadamo dobrom druženju samo i to je to. Ima li ekipa, ima ili jednostavno? Malo smo možda, previše očekujemo, zovemo se najbolji. Osim za druženje i zabavu, Sarmijade je za mnoge i mesto učenja. Regionalnog i međunarodnog karaktera Sarmijada prilika i da naučimo nešto od naših suseda, koliko se razlikuje priprema sarme kod nas i u okruženju. Pa da, ovo već sedmi put i jeste i regionalnog, ali i nacionalnog značaja ima. Razlika je u tome što kod Mađara oni su navikli da kuvaju, Mađari u Mađarskoj su navikli da kuvaju sarmu baš u kotliću i malo mi im bilo neprihvatljivo nego nepoznato da pripremaju u saču i to je ono što su oni ovdje naučili i odneli. To sam saznao od kolega iz žirija koji su iz dela Vojvodine koji je prevlađuje sa Mađarima i oni su tamo to uspeli nekako da zagovaraju Mađare i da im pokažu da ih tako može se pripremi. To je što se tiče jednog načina pripreme sarme, odnosno na metode što se prima. Što se tiče začina i mesa, to je opet sve postalo onako, svako ima za svoj neki način i svako ima neki svoj začin. Tako da tu više manje nema nekih razlike, svako voli da se istakne neki, ja sam baš dodao ovo i po tome je ona poznata ili priznata. Tako da bi to prepustio da se oni malo takmiče međusobno sa začinima, ali ovo je eto jedan od novih stvari koje sam čuo od njih, da su uspeli čak i prihvatili da pripremaju sarmu u saču, a ne samo u kotliću. Znači, višestruko značajno dešavanje za sve nas zajedno. Definitivno, ovo je razmena kulturološka razmena, ali i gastronomska, kad je gastronomska je u pitanju da je sve ovo što smo pričali, ali već kad pričate o gastronomiji, onda pričate i o kulturi, jer ne kaže džabe jedna poslovica i izreka od Bril Savarena, poznatog jednog gastronoma iz 18. veka, a jeste reci mi šta jedem pa ću ti reći kosi. Tako da ovdje se svi na osnovu toga uvek prepoznamo. Mnogi beže od te vegetarijanske, a čini mi se da ona može da bude jako ukusna. Ne, definitivno i može pre svega da može da bude nutritivno izbalansirana za obrok bez onih proteina koji su životinskog porekla. Znači to je prvenstveno može da bude, a definitivno što se tiče ukusa tu može isto da bude začin koji vi koristite i kod mrsnih jela, tako možete i kod posnih, a da nisu. Šta je tu osnovni materijal? Kod vegetarijanske jednostavno ne treba samo da ima namirnice životinskog porekla. Znači vi možete meso koje ide u mrsnu i da zamenite sojinim ljuspicama koje se obrade kako trebaju i da to onda sa pirinčem. Možete uz pirinač, na primjer geršlu koja je veoma popularna, također pripremiti. Ona može da nadomesti bez problema. Da ne pričam sad o specijalnoj sarmi gdje možemo dodati tofu sir koji isto nutritivno može na jedan dobar način da zameni sva ta mrsna jela, odnosno mrsne sarme. U ulozi žirija danas neće biti lako, više od 120 uzoraka će stići na 100 onih koji dobro poznaju ovaj naš specijalitet.
Šta će biti ključno u opredeljenju za izbor najboljih sarmi? Na početku i otvaranju sarmijade mi smo pravila istakli, iako je ovdje sve se bazira na jednom velikom druženju. Međutim, onaj deo takmičarski ima ipak neki koji su i došli i baš kako svima, tako i njima smo istakli da treba da obrate prvo na vizuelni izgled, jer to je prvo ono što mi vidimo, zatim ukus, presek, mekoća mesa, saft, sok, kako ko to naziva, da to bude također dovoljno dobre gustine. E, na taj način ćemo krenuti odmah i da ocenjujemo. Ono što smo im rekli da nam ne donose, a to je bilo koji začin, sveži, seckani da ne stavljaju, pavlake što je učestalo da ne stavljaju, suvo meso koje daje ukus, ali ne treba da bude u tanjiru jer mi ne ocenjujemo suvo meso, već taj ukus koji će doprineti, a može i preovladati, tako da i to moraju da vode računa. Tako da su to neki segmenti na kojim ćemo mi voditi računa i to će biti onaj prvi reper na kojem ćemo mi od 120 sigurno izdvojiti 50. A onda će 50 ići malo u dublju i detaljniju ocenu kvaliteta. Ovo je ostalo, ovo su prvi segmenti koje mi moramo. Znači na presek, na neki dodatak koji nije potreban ćemo oceniti i napraviti manji izbor. Za one domaćice koje nas gledaju, a još nisu vešte u pripremi sarme, reč dve preporuke saveta. Kad kažu dobar kiseli kupus, to ne znači da ga treba samo urolovati. Treba ga dobro oprati, jer ne sme da prevađuje kiselina koja je u kiselom kupusu. Meso, gledati kombinaciju dve vrste mesa, nikako samo jednu i nikako nekog što kažemo krto, znači ono neko, ipak neki procenat masnoće bi tu bio jako poželjan. Pirinač, jaje, obavezno da to povezuje, a sad so, biber, da li paprika, da li neku vrstu svežeg začina ko hoće da ubaci, kao čubar sam probao na jednom od tih štandova, sam probao čubar, veoma popularna začina u Bugarskoj, da ćete tu baciti, to bi sve ono ostavio na izbor domaćice i obavezno, mislim ništa bez zaprške, ne jedna tanka zaprška sa onako crvenom paprikom bi bila jako poželjna, tako da su to neke eto osnovne stvari koje bi bile poželjne za domaćicu. Nakon dobrog zaloga je obavezno je dobro vino, za to se brinu vinari kojih je ove godine na 7. sarmijadi, da kažemo tako, bilo odasvuda. Odakle ste nam vi stigli? Ja sam pripadnik vinskog reda Agius Dimitrios Telečke visoravni, a inače sam iz Kljajića. Vidimo da imate goste, kakav je povod vašeg druženja i šta je ono što možemo poručiti ove godine ljubiteljima vina? Pa povod druženja, jer ovo je smotra vinskih redova Srbije, tako da imamo goste iz okoline, iz Srbije, ima iz Mađarske dosta i onda ujedno smo i primili jednog novog člana, pripadnika našeg vinskog reda iz Novog Sada, tako, a šta poručite vinarima? Umereno pijanje ako možete, ako ne možete, ali uz kvalitetno i dobro vino, onda je to lepše. A svakako uz dobre ovde manifestacije kao što ovde imamo po Srbiji, kao što je Sarmijada, to je lepo. Znači, lepo sadržaj vino, hrana i to ide svojim tokom, a usput svega što je najlepše, jedno druženje, jedna dobra priča, jedno upoznavanje. Pa, ove godine nadamo se lepim vinima i dobrim kvalitetnim vinima, pošto je godina dosta solidno ponela, tako da ćemo videti da ćemo da trošimo ga u toku cele ove i sledeće i naredne godine. Da li će biti ukusnije belo ili crveno, odnosno crno vino? To ćemo tek da ocenimo tek sledeće godine, jer belo vino ono mora da se troši narednih 6 mjeseci, posle 6 mjeseci tek počinje crvena vina da dobijaju na nekoj kvaliteti. Moraju da odleže određeni period u buradima da bi dobili na kvalitetu. I eto, mi smo već 10. godina kako drugujemo, prijateljujemo i sa vinskim viteškim redom Agios Dimitrios, koji je isto 2010. godine osnovan kao i naš vinski red u Vlasotincu. Šta je cilj ovakvih okupljanja, druženja, smotre vinara? Evo ovde je sada prilika da se sretnu vinari iz cele zemlje. Pa pre svega je, to je poštovanje prema tom piću, božanskom piću, kako to kažu ljudi, a mi ovako sa odorama valjda malo predstavljamo neobične goste na ovakvim manifestacijama i onda zato upadamo u oči i da upravo to možemo tako sa jednim egzotičnim izgledom, sve, vidite da mi svi imamo različite odore, možemo malo eto tako da pripomognemo da ljudi koji do sada možda nisu probali to čarobno piće probaju, a oni koji ga piju da ga piju umereno. Koliko se dugo vi bavite proizvodnjom vina i odakle nam vi stižete? Ja stižem iz Beograda, vinski viteški red Singidunum iz Beograda. Ja nisam proizvođač vina, a vitezovi vina
da kažem, to su udruženja građana koja nisu vezana striktno za proizvođače vina. Jer imate udruženja vinara, voćara, vinogradara i tako dalje, koji su vezani direktno za proizvodnju i oni imaju problematiku samo uzgoja i tako dalje. Mi smo tu u funkciji širenja kulture vina, promovisanja vina kao božanskog pića, druženje uz vino, jer vino je piće prijateljstva, piće sa hranom, piće za manifestacije kao što je ova, treba spojiti lokalna vina, lokalnu hranu. Znači, mi nastojimo da vinsku kulturu, odnosno uživanju vinu, predstavimo na drugi način, da ljudi shvate zbog čega je to božansko piće, jer ono nas prati od rođenja pa do smrti, i onda nastojimo da pomognemo i proizvođačima u promovisanju vina i upravo neku vrstu i marketinga za vino. Naročito smo posvećeni tome da se što više promovišu domaća vina, domaća autohtone sorte, domaća vina, to je naša neka misija. Kada je reč o kulturi konzumiranja vina, pitaćemo i našeg sledećeg sagovornika u čemu je zapravo tajna kulturnog konzumiranja vina. Znate, ja sam vinski viteški red iz Bajmoka, mi smo ovdje komšije, došli smo malo da se družimo s vama na Sarmijadi, mi smo tu sad prvi put, došli smo i da vidimo i da promovišemo vina ovdje koje se da se popiju. Pitali ste me koja vina i zašto se piju vina. Znači, pivo se pije obično svakodnevno, a vino u zvaničnim nekim prilikama. Vino vam je ko neka žena, znači treba je poštovati, treba je voleti i treba je lepo poštovati kao vino. Kažu da ima pravila sa kojim jelom koje vino ide, da li sam u pravu? Da, jeste, u pravu ste. Bela vina idu sa ribom, obično konzumira se sa ribim specialitetima, a crvena vina idu sa pečenjima i sa gulašima. Znači, danas ovdje crveno vino. Da, jeste. Pretežno crveno. Dosta se ulaže u razvoj vinogradarstva. Da li osjećaju to vinari i vinogradari? To treba njih pitati, ali ja mislim da osjećaju. Malo se poboljšalo. Znači, zato smo i mi kao ovdje vinski viteški red Sveti Trifun krenuli smo s tim da mlada vinska vinarija, da krenemo sa proizvodnjom, da mlade ljude usperimo na proizvodnju tih vina i da probaju da rade ona stara vremena. Kad su bila svako domaćinstvo u Vojvodini, imali su jednu malu količinu proizvodnje nekog vina koje su koristili za svoje potrebe. E sad, to bi mi nešto promovisali da krenemo s tim, bar da bude pomalo, pa kad bude Boga bilo, možda će biti malo više. Eto, nadamo se najboljem, hvala i prijatan dan vam želimo. Živeli! Vašar, rukotvorina i gastroproizvoda, muzički i takmičarski program bili su deo Sarmijade koja je obilovala i sadržajima za najmlađe. Najveći saveznik organizatora bilo je Lepo vreme, pa će boravak u Bačkoj Topoli ovog oktobarskog vikenda mnogima ostati u lepoj uspomeni. Da li ste prvi put na Sarmijadi? Kakvi su vam... Ne, nisam prvi put, od početka dolazimo. Prvo sam dolazila sa etno društvom, a sad sa drugim društvom, pa jako su lepi utisci i vreme je lepo, tako da sve je okej. Koliko nam fali u svakodnevnom životu ovakvog druženja? Pa fali nam, verujte da fali, više puta bi trebalo da se to ponovi.
odnosi jagnu sanic na me i pije pivo bez pjene. On nosi tugu u očima, a voli samo mene. On nosi tugu u očima, a voli mnoge žene. Ramalam, ding dong, ramalam. Ja se kojim, ljuda ne to.
Take a long ride.